To. 3, 2, 1, kreće. Maka. Dobar. Da ga vidim. Stop. Sve osim sebe mogu pospremiti. Kamera ide? Neći kada pusti. Pusti. Odmah. Pazi da ne zapne. Sada ih čekaj. Sad, mora ići. Do semafora. Alo na sredinu. Daj vam špalu, daj špalu vam. Dobro jutro svima koji... Jutra. Ovo je dobro. Ja. Nemojte pričat. Nema šanse. Murija? Crveno. Čekaj, škiljim ti ja inače da pijam, kužiš. Stop. 10, 9, 8, 8. Puštaj! E, Richard, pozdje, Richard! Čekaj, smo mi bili prošli na zelenu.